Welcome to Shorts, episode 11. Let's go to the Portal gaming world to find David. Dobrodošli u Shorts. I danas je tu sa nama David Jovanović. Davide, dobrodošao u Shorts. Bolje te naš. Kako si danas? Sjajno, ti? Isto. Sve kradem kad moram da igram s tom igrica. Da, znači, ja da sam čekao da dođem ovdje da se igramo malo. Nego da mi krenemo na razgovor, sad ću da ubacim žetone i da onda krenemo da pričamo. Je to to? To. To je to. Ti si rođen u Trsteniku. Tako je, 96. godine. Da. I tamo si i završio gimnaziju. I osnovnu školu. Da. I sad, ajde krenemo u stvari od početka samog, ti si, negdje sam video da te u stvari nekako fotografija privukla i mislim kao krenuo si uz pomoć fotografija da se baviš filmom. Očigledno nisu igrice. Da, ja sam hteo arhitekturu da studiram. Aha. I onda sam upisao prirodni smer zbog toga, zbog matematike u gimnaziji i bavio se crtanjem i moja profesorka likovnog je mene inspirisala da se bavim fotografijom. I onda je direktor škole jednog dana došao sa idejom da snimim film o školi. I ja sam prihvatio i onda mi se to svidelo i onda sam na trećoj godini se prebacio na film umjesto na arhitekturu i onda sam te dve godine svašta nešto snimao tamo. I onda odlučio da probam da upišem filmsku režiju, pao dva puta prijemni, studirao godinu dana FMK i onda upisao režiju na FDU. Pre 4 godine. Ti si, sad sve si rekao otprilike u par minuta, ali ja se vratim na to da je tvoja prva stvar koju si režirao, u stvari bila pozorišna predstava Jelena Anđuljska. Kako si to iskopao? Da, tu si bio u stvari, da, si bio asistent režije. Ne, to sam režirao, ali... Ti si baš režirao. Wow, radi si domaći. I to ozbiljno. Da, to je, mislim, 2013. godina. Zapravo, neko udruženje građana u Trsteniku, Jerinin grad, je mene zvalo da režiram tu neku pozorišnu predstavu, to je neki kratki tekst, naprimjer 10 minuta je to trajalo. I igrali smo jednom na homoljskim motivima na nekom festivalu u Homolju, odnosno već na ne znam koje mesto, bila li blizu homoljskih planina, Kučevo. I to je sve, mislim, to je prva moja režija, da. I onda sam se posle toga učlanio u Trsteničko pozorište. To je akademsko, tako. To je amatersko pozorište, gdje u stvari imam neka od najlepših iskustava svojih iz mlađih dana iz tog pozorišta i ti ljudi koje sam tamo upoznao su, mislim, jako puno njih, sada ne zvuči kao kliše, ali ono, moja ličnost koja sam danas i vreme koje me formiralo u stvari to vreme u pozorištu i ti ljudi koje sam tamo upoznao, s kojima sam i danas jako puno u kontaktu i koji... Mislim, mnogo volim sve te ljude tamo jako. Da, ti si u stvari tu bio asistent režije... 11.5 za mene. Ako je malo pobedio. Pa, nije bilo snimljeno. Ti si tu u stvari bio asistent režije Branislavi Stefanović. Da, divnoj profesorki sa Fakulteta dramskih umjetnosti, profesorki radio režije, koji sam bio asistent na jednoj predstavi u Trsteniku i na još nekoliko nekih posle stvari koje je radila. I u stvari, ja stvarno mislim da najviše stvari koje sam u životu naučio i o životu i o režiji sam naučio od nje, zapravo. Jer nekako kao neki na fakultetu su i profesori, jesu bili strava i svašta smo tamo naučili, ali ipak je ona bila nekako mentor i uvijek sam se njoj vraćao na kraju sa filmovima i sa idejama i sa problemima, tako da, da. E sad, ima jedan deo koji ti se desio, mislim, prilikom upisa na faks, to je bilo moj savršen dan. Da. E sad, ko je Raka Ljutovac
Kako si ti došao do Rake Ljutovce, do toga da kao Vice i Telenor snime u stvari jedan tvoj savršen dan i da ti režiraš tu jednu scenu iz Prvog svjetskog rata o Rake, u stvari? Da, ja sam, slobodno bacite što. ja sam jako volim istoriju i ja sam u stvari posebno taj period Prvog svjetskog rata i u Srbiji generalno. I Raka Ljutovac je priča koju sam čuo negde isto u Trsteničkom pozorištu. To je čovek iz Trsteničkog kraja, iz nekog sela blizu mog, koji je u stvari kao upamćen u istoriji kao prvi čovek koji je oborio avion iz topa. I imao je 30 godina kad je to uradio, 1916. U stvari nisam siguran u godinu. Nemoj ovaj dio diskup, pošto baš bez veze. Krenući iz početka. Raka Ljutovac je, ja sam njemu čuo u Trsteniku u pozorištu, na nekoj akademiji povodom dana oslobođenja koju smo tamo radili. I on je u stvari u istoriji zapamćen kao prvi čovjek koji obori avion iz topa. Sad, pošto ja mnogo volim istoriju i posebno period Prvog svjetskog rata, meni jedna od prvih želja za mojim dugometražnim filmom bila da snimim film o Raki Ljutovcu. I generalno, pošto jako volim i ratne filmove da gledam, i onda je kod Telenor objavio taj konkurs Telenor i Vice, Moj savršen dan, gde sam ja rekao, to je snimio klip u kom pričam šta je za mene savršen dan, ja sam rekao da bi za mene savršen dan bio da imam jedan profesionalni dan snimanja i da bi volao da snimim neki pilot, epizodu, scenu za taj film o Raki Ljutovcu. I onda su se oni meni javili, ja sam dobio na taj konkurs, to je prošao, i dobio taj svoj savršen dan koji je bio recimo mesec dana od kad sam upisao FDU. I onda sam snimao tu scenu i to je moje prvo profesionalno iskustvo zapravo profesionalnog rada gde sam on imao celu ekipu i sve. Bilo je strava. Tako da taj projekat nikad nisam razvio kasnije u smislu scenarija, ali negde postoji velika želja da to jednog dana uradim. Da, i svakako verovatno taj ceo čin svega toga dešavanja uticao na to da se kao malo bolje snalaziš uopšte i kao znaš više o filmu. Pa da, ja u svakom, kad mi se javljaju ljudi koji su u gimnaziji ili već u srednjoj školi žele da upišu fakultet i kad me pitaju za neki savjet za pripremu prijemnih čega god, ja uvek tvrdim da priprema prijemnog ne postoji, u smislu ne verujem u ovu klasičnu pripremu prijemnog, bar kod mene to nisam nikad ni probao, u smislu tih nekih škola, filmičega god. Mislim da u stvari najbolji način za pripremu i za prijemni, a i generalno za život i za bavljanje filmom je u stvari snimanje. I ja sam jako puno u srednjoj školi se bavio filmom i puno nekih kratkih filmova snimio i reklamnih i ovakvih i onakvih i mislim da u stvari sve što sam u stvari naučio filmu sam naučio u praksi, da je to jedini i najbolji način da se nauči u stvari film kao... Da. Evo da vam kažem, ja sam radio jedan film sa Davidom, koji će vjerojatno biti u sljedećoj sezoni, ali mogu da kažem da je pravi profesionalac po pitanju svega, i organizacije, i režije, i svega, tako da druga sezona očekujte film opet u kojem sam ja, isto ne jedan, nego glavna uloga, a režirao je David Jovanović. Nego da se mi vratimo na Davida sad. Šta je nekako uticalo, mislim, pored te fotografije, da li sad ima neki reditelj koji ti je bio nekako uzor i idol? Kao da imaš želju da budeš kao neko ili... Pa ne, zapravo ne. Mislim, ja sam imam filmove koje volim i reditelje koje jako volim i njihove filozofije filma i sve, ali nisam nikad poželao da budem kao neki reditelj konkretno, tako da, mislim, u nekom tom periodu srednje škole, reditelji koji su dosta bili meni zanimljivi, mislim, ja sam Spielberga uvek volio, sad ga isto jako volim, ali od nečeg što nije kao, što je malo manje nekomercijalni film, odnosno nešto što bi ređe naišao na televiziji, jedan od prvih tih filmova koje sam gledao u tim nekim ranim srednjoškolskim danima je bilo Drvo života Terensa Malika. Tako da je to jedan od tih prvih filmova koji su mi bili zanimljivi u smislu nečeg što nije sad drama i narativna struktura i zatvoren kraj i slično. A posle se to u svakom smislu razvilo da neku možda najpribližniju filozofiju o filmu, u stvari Andrej Tarkovski, verovatno kao moj omiljeni reditelj, Sorrentino. Super. E sad imamo jedan mali segment gde imam nekih par ljudi koji su nešto rekli o tebi, zove se, rekli su o Davidu, saradnici i prijatelji. David je reditelj sa kojim sam radila svoj prvi filmski projekat i zahvalna sam mu na tome što je imao poverenje u mene da iako nemam filmskog iskustva možemo da izvedemo divan dan.
David je temeljan, zna šta hoće, vodi računa o svojim saradnicima i definitivno je najbolji kuvar među rediteljima. Kod Davida najviše volim to što svakim sledećim projektom pomera i svoje, ali i naše granice. I na kraju svakog projekta mu kažem: Davide, sa tobom više nikada neću raditi, ali se jako radujem svakom Davidovom pozivu i svakom projektu na kom on radi, jer je on jedan od saradnika u koje imam potpuno poverenje, da zna šta radi i definitivno jedan od prijatelja sa kojima najviše volim da radim na projektima. Apropo te rečenice, Nina, moja drugarica sa klase i suosnivač Point of Films, jedini moj saradnik koji nikad ne izgovori rečenicu više nikad neću da radim sa tobom. Jedini. A sa svima njima radim već 4 godine, manje više, tako da. Kad smo sad oko toga nikad neću više da radim i to probijanje granica... Jedna od najlepših i najzanimljivijih Davidovih osobina jeste to što je potpuno iskren. Znate, ljudi uvek imaju želju da im se odopadnete ili da im se ne dopadnete, imaju neki cilj. On nema nikakav cilj, on te priča ono što misli i što osjeća. A kao nekog budućeg filmskog radnika i umetnika, on je čovjek koji stvarno voli film. On voli da radi na filmu, voli da stvara film, voli da gleda, da priča, da misli o tome. I zato mislim da i uspeva da sakupi tog broj ljudi koji potpuno entuzijastično pristaju na svaku njegovu ideju. I on uvek ide korak dalje i uvek je sve luđe i luđe, zato što ljudi pristaju i to mu daje neki onako žar da on ide dalje i da vidi koliko daleko može i sebe i druge i film na pogled. Sjajno. I sad, kad sam rekao Marko, on imao pitanja, ima i komentar o tebi. Evo, baš gledamo dakle krenuo naš David, a danas svjetski putnik koji obilazi filmske festivale i kupi razne nagrade. Ono što mislim o njemu da je stvarno genijalan i kreativan lik i da je veoma profesionalan u poslu koji obavlja, a što tačno privatno mislim o njemu, to ćemo i pogledati čak. Sjajno. Sad su oni rekli svašta nešto, mislim, rekli su da si to, da probijaš granice, da si jako temeljan, da si ambiciozan u svojim projektima, da si dobar kuvar, jel si kao svestan ti svega toga ili kao to jeste tako, mislim... Pa ne, ja ne mislim da čovjek treba da misli o sebi da je genijalan ili da bude svestan toga, niti ikad razmišljam o tome, niti Svakom je lepo to da čuje, svakako, i voli, mislim, lepo je meni lično da čujem da je ljudima lepo bilo da rade sa mnom i da im to nije bilo neko loše iskustvo, već dobro i prijatno, što je, mislim, jedan od poslova reditelja u stvari da ljudima obezbedi da se lepo osjećaju u tome što rade. I da onda kad se svi lepo osjećaju i kad je svima stalo do tog projekta, onda je to jedan od prvih stvari, odnosno prvih tačaka na tom putu da to bude uspešan projekat. Tako da meni je to važno, a što se tiče tog pomeranja granice čega god, nikad ja to nisam radio s tim nekim razlogom, meni je to više bilo kao, uvek sam se trudio da ono što zamislim, realizujem, pa sad, koliko god to bilo ili ne bilo komplikovano, ne znam, potpuno isto, mislim, to je suština, da napravim ono što sam hteo, a ne da samo nužno pomeram granice, niti razmišljam o sledećem projektu tako da uradim nešto novo, kao u smislu novo i u filmu, nego razmišljam da probam nešto što ja nisam nikad probao. I mislim da generalno razni neki ljudi s kojima ja volim da radim, to nas povezuje, što svi mi želimo da isprobamo nove stvari i volimo da radimo na poljima u kojima se nosimo sigurno. I da isprobamo stvari koje nikad nismo i da neke stvari koje uopšte ne znamo kako da uradimo, da probamo da uradimo, jer šta, ako ne uspe, nema veze. Mislim, važno da smo probali. Zdravo, Davide, imam 3 pitanja za tebe i molim te da budeš iskren kada dođeš na njih. Prvo što me zanima je gde ćeš provesti novu godinu i zašto ne sa mnom. Drugo pitanje je koja je tvoja fotografija koja je osvojila najviše lajkova. I treće pitanje je kada ćeš da me vratiš 175 dinara. Gde će biti za novu godinu ne znam. Nemam planove i generalno nikad nešto nisam naročito se bavio proslavom nove godine, tako da ne znam. Ali ako spremi on neku hranu, a ne ja, možda ću biti s njim. 175 dinara ću da mu vratim večeras. A fotografija sa najviše lajkova, ne znam, nemam ideju zapravo. Bila je neka fotografija baš sa snimanja rake koja je imala, na primjer, 175 lajkova.
što je za moj socijalni ovaj, za skup mog socijalnog života u stvari puno, ali ovaj, nemam pojma, ne znam ko ima najviše ovaj govor. Još stvari nekako je ekipa, u stvari ne nekako, nego jeste ekipa filma Divan dan koji gledamo danas. Mogli bismo odmah da najavimo film Divan dan, gledamo sad film, a onda idemo na jednu drugu lokaciju, vidjet ćete gde idemo i nastavljamo razgovor o filmu sa Davidom. Uživajte u filmu. Moram sad ti crtam. Slušaj, brate, to što radim ovo prvi put ne znači da treba da budemo debili. Mi smo profesionalci, razumeš? To znači da treba se kontamo bez reči, samo pogled. Ne treba ti crtam da stisneš dugme, bo ti nisi degenerik. Si debil, šta? Pizdu materinu, bre.
sekund mi je falio. Mirko! Mirko! Stoj! Stoj, mamu, ti jebem! Stao sam. Što si mi bio tak? A? Slučajno sam bio naoružan. Sam ti rekao da ne nosiš pištolj? Sam ti rekao da ne nosiš pištolj? Gde su pare? Gde su pare? U Marksu. U Marksu? To je spomenik vama? Da, da, bista. Ovaj beli spomenik, je to? Da, tu su. Bista. Znate, kad je odavde do ovde, onda je uvek bista, tako se kaže. Iako jeste spomenik generalno, ali je to bista. Šta je ovo? Pa to mi je štek. 50 evra i 200 dinara. Ima tu u bisti još 10 evra. Izgleda da je zapalo u glavu gore. Mirko! Slobodno uzmite sve. To je najmanje koliko trenutno Ćuti! Mogu. Ti si bredača, bredača Paunović. Ja sam, jeste. Jesi. Jel ti Ćale advokat onaj Paunović? Izvinite, mislite pokojni advokat Paunović? Da, Ćale ti umro, jeste. Izvini. Jeste. Dobro. Gde su ti pare što ti ostavio, Ćale? Ma ja sam se toga odrekao davno. Što? Pa molim vas, ne pada mi na pamet da živim na grbači radničke klase. Mislim, ovaj neoliberalni kapitalizam, to je užas. On melje mlade, perspektivne ljude, pošten radni svet, studente, o ženama i deci da ne govori. Čuti, molim te, ne seri. Zar ti nisi treća smena? Što nisi na poslu? Trebalo je, ali uspavao sam se. Mislim, danas mi je rođendan, pa rekao, ne moram valjda svaki dan. Danas ti je rođendan. Jel danas 13? Jeste. Onda jeste, danas mi je rođendan. Pa boli me kurac. Ah!
Treba samo da ga nategneš. Dobar dan. Ćemo sredi peče. Rano, samo krvo. Naporan dan. Jedan moj grah pisac kaže, nije ništa umreti, strašno je živeti. Znaš ko je to rekao? Viktor Hugo. Možeš da ti citiram nekog drugog? Marksa, na primjer. Izvini, prosto, molim te. Znam da ti odnedavno nije baš tako drag. No, nešto ti kažem. On je bio mnogo opušteniji kad je pričao sa mnom. Osim toga, nikog nije ubio. Napkins. And some vodka. Ljudima treba vremena da shvate da su mrtvi. A kad shvate, sve okej. Znaš šta mi ovdje radimo sa ubicom? Međutim, ovom prilikom podvučeni rezultat događaja je bio toliko besmislen da... Šta kažeš na jedan šejk? Hey!
bench of windows. He finds a slinky vagabond. He calls as he passes a poet in my stain. But hit him for bills, he's taking the pain. But the freak and his title for nothing. This is a step and cuts his hand. But showing nothing, it swoops like a song. She cries, where above Papa's hero's gone. A young American, young American, young American. She wants the young American. You want what I want, you want I want you. Want I want you. One, I want you. Young American, young American. You want what I want, you want I want you. And all I want is a young Odgledali smo film Divan dan. Davide, jesi li za jedan šejk? Uvek. Uvek. Posebno intergalaktiku. Šta je, gde smo mi sad u stvari? Mi smo u dajneru, zašto smo mi u dajneru? Mi smo u dajneru zato što smo mi u dajneru snimali ovaj, poslednju scenu u filmu Divan dan. Nažalost, ne u ovom u hotelu Jugoslavije, nego na Obilićevom vencu, ali mislim, prilično su identični, tako da ne se primetiti razlika. A šta predstavlja dajner u filmu? Šta je, Cvele je u stvari Haron, je li tako? Da, da. I to je u stvari neki put za Hade, tako, ili šta je? Pa, to je ono što bude posle. Aha. Tako da, ovaj, šta god bude posle, to je kako smo ga mi zamislili. E sad, jedan easter egg je ovaj, Yuri Gerka, odnosno Goran Bogdan koji se pojavlja u filmu. I pošto je uglavnom ceo film bio nekako inspirisan filmom Fargo, i serijom uopšte, celim tim, ovaj, celom zaostavstvenom tog filma, u osmoj epizodi treće sezone Farga takođe postoje jedna scena koja predstavlja to nešto posle. Gde neki odu, pa se neki vrate, neki se ne vrate. U toj sceni Goran Bogdan koji igra nekog ruskog serijskog ubicu, odnosno plaćenika, ovaj, dođe i on se ne vrati. I on tu ulazi sa samostrelom i u Fargu je to kuglana. I on ulazi unutra i onda je on u prvom planu i njega gledamo spreda. A onda je nama to bila inspiracija za tu scenu u našem filmu. I ovde je to u stvari ista ta situacija, isto u tom trenutku se dešava u tom multiversu nas i Farga, samo što smo sad mi u intergalaktiku, jer u stvari taj svet dolazi iz vizure glavnog lika. Sa tamo je u kuglani zbog te glavne devojke, odnosno glavne glumice, glavnog lika je kuglana, a kod nas je dajner zato što Denis igra u stvari nekog klinca, dete koje u stvari je htjelo da pljačka nekoga, u stvari je dete, još uvek je zato intergalaktik, zato dobije milkshake. I ovde se Goran Bogdan pojavi jer je to isti taj trenutak. Drugi čovjek igra Haron, jer je to drugi Haron. A ovaj, a Goran sad vidimo sleđa kad sedne za šank. Tamo je seo za šank, naručio vodku i kod nas isto, samo ga mi ovde gledamo sleđa. Da, napkin sam vodka. Pa da. E sad, mene zanimalo koja je ideja filma i ja sam pitao Đoleta Kosića da mi on kaže. Tako da, ajmo da čujemo šta je on rekao, koja je njegova ideja filma bila, pa da mi pokomentariš samo. Nisam kako se čuje, ja smo ovde, ali... Aha, evo ga. E, pa ništa, ovaj, prosto, kao što svako dobro zna, svaki dobar film mora da nastane po istinitoj priči. I tako je bilo i za Divan dan, ona je zasnovana na jednom istinitom događaju koji se dogodio Davidu, a koji sam ja prosto, eto, scenaristički oblikovao. Šta je bila situacija, jednog dana dvojica pičkaša, ili kao u filmu, upali su u njegov stan i upucali su ga i on je umro. I tako je u stvari nastala priča za film. Da, on kaže da to stvari je autobiografska priča i da se ti stvari upucali i da si umro. Da. Jel to je odakle nastao ceo film? Pa ceo film je nastao iz ideje da dva idiota pljačkaju trećeg idiota i onda šta tu može da se desi. I to je naš, u stvari, sinopsis bio i ceo početak tog filma, odnosno na čemu se film zasniva. Mislim, mi smo stvarno, Đorđe ima jedan sjajan odnos u smislu scenarista, reditelji, kako mi pišemo. Ja volim da on, jako volim da je on na setu i, ovaj, i on je jako uključen u ceo proces pisanja. Znači, ne samo pisanja, nego i pripreme, odabira i svega. Tako da, ovaj, ne napiše scenariju pa ga da, pa ja s tim radim šta god hoću, nego mi baš imamo specifičan odnos u tom smislu. I u principu je to bio moj ispitni film na trećoj godini. I ja sam jako želeo da snimam film inspirisan Fargom, u kom ima scena pljačke, scena ubistva,
I to je u principu bilo sve. I da se dešava zimi po snegu. Jako volim sneg i da snimam po snegu. I ovaj, to je bilo sve, cijela, samo indikacija njemu je to bilo. Znači, to je žanr i taj odabir i Fargo kao film. I onda sam ja dobio to kao poklon za rođendan svoj te godine, 25. oktobra. Da, i zove se Divan dan i bio poklon za rođendan i glavnom liku je rođen. I ta verzija se drastično razlikovala od verzije koju smo mi na kraju snimili, zato što u tom procesu posle rada na tome su se svašta nešto otvorilo. I ta Intergalaktika uopšte nije bio toj prvoj verziji scenarija, nego se nekako sam desio. I mi jako verujemo u taj proces u stvari snimanja filma. I u stvari ideju filma nikad ne otkrivamo. I ova ideja filma je nešto što krenemo od jednog, dođe do nečeg drugog. I to sve što se desi u tom procesu, ono što je nama relevantno za to snimanje. U stvari, taj proces pravljanja i šta se nama se desilo i iz kojih naših nekih ideja to dolazi. Ali kao da definišemo ideju u filmu u jednoj rečenici, to ne radimo. Ni pre, ni posle. To je kao naš, ono... naša fora koju... Da, kao, vrlo poznat. Jasno, jasno. Ja sad malo pre si rekao Goran Bogdan. Kako je došlo do te saradnje, kako ti je palo na pamet, eto, misli, kao razumim da je kao Fargo bila cijela fora. Pa da. Kad sam ja... Kako dođeš do toga kao, e, ajde se mu Gorana Bogdana da uđe u kadar da. Od prilike, kaže dve rečenice. Ovaj, mi, Đorđe i ja smo sedeli u Intergalaktiku i spremali film, u stvari. Mi tad još uvijek nismo planirali da imamo scenu Intergalaktiku. Mi smo u to vreme stalno išli Intergalaktik, pošto inače jako volimo da jedemo burgere. Ovaj, i mi smo sedeli i meni je tad sinula ideja da imamo scenu šta se desi posle. Smo diskutovali o kraju filma, jer generalno nam se čini da nekako neki naš trademark postaje da svi umru na kraju filma, što smo vidjeli u Divnom danu i u sljedećem filmu. Ovaj, tako da je ovaj, ta ideja tog afterlife scene došla u tom Intergalaktiku. I onda sam se setio te scene iz te epizode, jer smo u Intergalaktiku pogledali tu epizodu. I nekako se to sve desi. Međutim, kako smo raspisivali tu scenu, tj. Dok je Đorđe pisao dok smo spremali, ovaj, je meni palo na pamet kako bi bilo sjajno da rekonstruišemo tu scenu sa tim likom koji prolazi. I onda sam ja iz puke neke radoznalosti u tom trenutku i izguglao ko je taj lik koji igra. Ne znam kako i zašto, nisam znao ko je Goran Bogdan u tom trenutku uopšte. I onda sam vidio da je Goran Bogdan. I onda sam vidio njegovu biografiju, vidio da igra u filmu Srdan Golubović Otac. U tom trenutku se završavalo snimanje, recimo. I onda sam zvao Srdana i pitao ga je li Goran u Srbiji šta radi. I on je rekao da jeste, ide nešto u Hrvatsku, pa se vraća, dao mi je broj. I ja Gorana sam poslao poruku, pitao ga kao šta. I ja i Goran smo samo komunicirali preko poruka. I onda sam ja napisao šta radim, koji datum, on je napisao da jutra pre, znači mi smo snimali pre 18. januara, 17. dolazi 19. puta u London. I kao to je jedino što će biti u ta 3 meseca u Beogradu. I kao jel bi došao za to, on kaže bi. I sad jebi ga, ipak Goran Bogdan sa tim šta sve radi, koliko posla ima, meni ja iz tih poruka je delao kao previše opušten da bi zapravo došao. I niko iz ekipe nije znao da će Goran doći, ni Đorđe, ni niko. I bilo je kao doći će neki moj ortak koji hoće da statira i kao pozvat ćemo ga pred kadar, snimali smo noću i ja sam Goranu poslao poruku možeš da dođeš sad, Goran je napisao važi i posle 15 minuta je došao. I sad svi su znali ko je Goran u tom trenutku već. I onda su svi bili vezano, evo Goran Bogdan, rekao jeste, on je došao za ovo, rekao da. Došao, našminkali ga, prošao kroz kadar, uradili dva dubla i otišao čovjek. Pozdrave se s Cveletom i s pričom. Tako da to je sjajno zapravo, jako veliku sreću smo imali što se sve to tako namestilo. I do sad samo, to mi je jedna od najlepših reakcija na film ikad na premijeri u Kombanku, kad jedna devojka došla posle premijere, vrištala, bilo pa znači, ono Goran Bogdan Fargo scena, sve rekao da, i kao to mi najviše znači što neko prepozno shvati i što mu to kao isto voli i znači taj film koji ne. Kostim koji je nosio Goran Bogdan nekako mi deluje kao da je identičan iz serije Fargo, jer to kao je stvarno taj kostim ili je? Nažalost nije, ali, ovaj, ali je potpuno identičan, zato što smo ovaj našli isti, taj duh se moj i pozajmili smo od Vere Pavlović onu jaknu preko, tako da je identičan i kupili smo trenerku Adidas na pijaci za 200 dinara. Strava. Da, uverljiva skoro. Strava. Sad reci mi malo o nekim festivalima. Znam da je na Duka Festu u Banja Luci dobio za najbolju režiju. Ti da. Si išao u Tursku isto sa tim. Bio je na Golden Baklava festival u Turskoj. I to je bio jedno sjajno iskustvo zato što su oni mene zvali tamo na festival i platili su avionske karte, 4 dana u nekom sjajnom hotelu. I bio jako lep festival i gala ceremonije dodjele nagrade, to smo dobili specijalno priznanje žirija.
u Ljubljani na FEK festivalu, tu sam bio sa Nađom Trajković scenografom, isto si jedan lepo organizan festival, bio na Šumadija Film Festu, u Leskovcu, ima još par nekih festivala. A sad, čekaj, ja sam skontao, ja ne znam kako na koju foru, ali kad sam gledao juče film ponovo, ja sam shvatio da ona dvojica koji ulaze u stvari u zgradu u trenutku kad ovi, to jest vi ulazite kad oni izlaze iz zgrade, su stvari ti i Đole Kosić. Ja ne znam kako to nisam tad skapirao. I onda sam shvatio da se pojavljivao tu u filmu i da se pojavljivao kao i nekim drugim svojim filmovima, da... Da. Ko je to sad, otkud to... Puka zabava. No, isključivo puka zabava, taj cameo, da, mislim, nema nikakvu ideju, samo čisto zabava, da, da. E sad, reci mi, Pointless Films, šta su Pointless Films, kako je to nastalo, koja je ideja vaše da. Produkcije? Ideja Pointless Films je da mi pravimo besmislene filmove. Ovaj, ali šalo na stranu, to je u stvari ja, Đorđe, Marko Stanković, ovaj moj isto najbolji drug, pored Đorđa, ovaj je i Jelda Stanković, naša sjajna dizajnerka. Naš četvoro smo se skupili prošle godine, u 31. oktobra, i ja sam predstavio tu ideju da to bude to. Mi u stvari, Jelda i ja već dve godine pokušavamo da smislimo taj vizualni identitet i ime. Meni to sinulo negde prošle godine u avgustu. Svima se svidjela jako, radili smo taj vizualni identitet i onda negde u oktobru prošle godine smo mi smislili šta u stvari to treba da bude, da to treba da bude ok, produkcijska kuća kao autora ili već ovaj, filmskih radnika, gde smo kasnije ovaj, uključili Veru Pavlović i Ninu Ognjanović, tako da Ninu Ognjanović je zamenik direktora tehnički, ovaj, to je zapravo. Napisali smo ovaj, jako puno nekih dokumenata, protokola i slično, kako radimo, šta ćemo da radimo, šta su nam planovi. I u principu služi pre svega da nama zajedno izgradimo svi zajedno jedno ime, kroz sve naše radove i da onda ljudi kad gledaju sve te sadržaje u stvari povezuju to s jednim imenom i da u stvari tako podignemo malo onako i nama svima marketing i da time ovaj, dođemo do nekih onako boljih prilika za rad zato što lakše izgradiš ime kad se udružiš nego kad radiš sam. A sad, šta radi trenutno Pointless Films? Na čemu radite? Pointless Films trenutno sprema dva filma. Sprema moj diplomski film Sunce nikad više, podržan strane FCS-a, koji treba da snimam u februaru. I sprema Ninin prvi dugometražni i naš prvi dugometražni Ninin debitanski igrani film Autoput, radni naslov, koji snimamo u avgustu sledeće godine. I sprema jedan zanimljiv projekat sa bendom Butch Cassidy, koji je sad trebao tu postprodukciji. Sad šta je, vidjet ćete. Ja mislim da bi to bilo to za naš današnji razgovor i intervju. Ja želim da se zahvalim Zlice Dukserice, zapratite ih na Instagramu @zlice. Imaju strava dukseve sa super foricama nekim. Pratite mene na Instagramu @hikulica, pratite Zoomer na Instagramu jer uskoro ide jedan giveaway, mali novogodišnji giveaway od Shortsa i od Zoomera. I to je to, mi se vidimo sledeće nedelje sa 12. epizodom, a do tada pozdrav.